Evo ga Renger, hala, to sam želio. Ja sam, jasne su mi te kućice, vrate, ništa mi ga ne spominje. Ništa mi ga ne spominje. A ti sve vreme to je priča. A što nisi isključio ako viš kamion ide? Tako znam. Stani ovdje. A te kura Dal predal posle više nije mogu ni ja povata. Tačno, mi smo prošle godine. Bravo Aleksiću, bravo. Bravo majmune, 300 evra kazna. Ja sam izvozio 350 km, sam napravio i 300 evra kaznu, od mene je dosta danas. I gorivo na granicu, 60 centi, tako nešto. Kod nas da je toliko gorivo? Pa ja, vrate, ne bi gasio COVID kad spavam. Ja zamišljam to, koji po tebi ovi automobili. Da, starinski sve. Džamije, koje zgrade, kućice. Dobro jutro ljudi, ustali smo, mislim ja sam ustao, ali će spava da krećemo 2:30 po naše, 3:30 po njihovo, idemo da prelazimo granicu. Mrtav sam moram, nismo spavali ništa, ovaj spije, neću ga još budim, ću ga budim tek kasnije kad treba obre. Ću ga budim tek kasnije kad treba da vozi, sad ću ja da prelazim granicu, onaj kod Mara poslije ga budim. Imam malo tera, znači mrtav sam moram, idem da moćam da se umijem i da se opravljam ljudi. Znači koji će prelazi svi spiju, nego najbolje sada da se prelazi dok svi spavaju. Dok mirno spava pošten svet, ja Aleksić sad će ga gudlamo. Svi spiju, brate, na šta su kamioni to, milionski su. Ja upali naš da porade otključa zemlju i ajde idemo, prelazimo. I da plaćemo ovdje na izlaz, da begam u kolonu, valjda nemam mnogo gužva. Če da vidimo sad, napolje sidim nisu normalni na ovo ladno, brate, ovi nisu. Potke ovi Turci. Evo smo ljudi, gurali smo jedno 300-400 metra kolonu. Idemo na prvu kućku, Bulgarsku. Ovo je sat vreme guramo, nepuni sat. 5 kamiona, brate. Ovi redovi idu, brate, jako baksu sam se uvatio, ovaj je najgore red. Ovaj red idu 3 kamiona, ja mrdnem jednom. Pa opet tam 3 kamiona, ja mrdnem jednom. 4 sati i 8 minuta. 5 po njihov. Lepot. Ovaj spije, boli ga kurac. Ovaj ga gore. I dobro jutro, drugari. Ja sam stano još mrak. Unja tera ove granice, ja ću odmaram. I ću gledam ovo pomeranje i gluposti. Stop! Oštećenim automobilima. Nemojte da se to desi i vama. Auto roknu desno, izašao airbagovi, izašao sve živo, šta je, neka rad kapne ide uz auto. Ovo je firmin auto, normalno, ali nebitno. Možda bude vaš, ako ne proverite i onda muke glavobolje. Na 230.000 se to desilo. Gde se desilo? U Srbiju se desilo. Od 500 do 1.500 evra štete na auto koji možda vredi 3, možda vredi 2, razumijete, to je... Skupi su farovi, skupi su delovi, skupi su haube, skupe su glavobolje, a da ne biste imali glavobolje, najbolje vam je uđite na link u deskripciji, kod vam je Aleksić Moto, imate 30% popusta, ili uđite na prvi pinovan komentar, proverite uz broj šasije lagano vaš automobil. Prišli bulgarsku kontrolu, mora da stavim vidim tamo i da prođemo Tursku i kad se go legnemo, dok se ne razdani. Begam mnogo problem, mislim nije mnogo, opet 3 sata pravim se. 3 sata, a? Pa sigurno. A ti piše, troši vožnju i arbajti? Samo arbajti. Vožnju koje troši ništa toliko. Kako kućicu, koje je ostalo? Zadnji izlaz samo da nas proveri da ne trebamo na X-ray rengen da idemo. I ako nam kaže da je sve ok, mi teramo dalje. Znači mi smo sad završili kod ovog u sistemu. I sad na zadnju kućicu da on proveri da li možemo da uđemo u Tursku i to je to. Evo ovaj bata, ovaj će ga nebe, brate. Brojanac sa X-ray, Koje on uđe i opet se vraća gdje smo mi sad prolazili. Bukvalno vraća se nazad, pride, znači ima sad sigurno 15 kamiona ispred nje, to je ti minimum 7 sati rengen. Može bude i 3, a može bude i 10, evo ga rengen hala. Mislim ne taj hala vamo, ima izlaz da ovaj hladnjač već bude izlaz. Jasne su mi te kućice, vrate, ništa mi ga ne spominje. Ništa mi ne spominje, sve ti jasno. D1, D3, D3, D3. Lebane. Autobus. Sad ću baš da vidim koji se je. Koliba, Blec. Znaš li? Ljubajem je. A? Ljubajem je. Ne znam. Lebane. Kude ide nisam znao da ima. Ovo je
prodali autobus ili nije šta. Misliš da ga prodao tamo negdje za Pa Kazahstan? ne problem šta će biti autobus na teretni. Ili si parkirao nekako tu. I veli ga šta je. Svi smo ovate, sad zvanično. Nego Sad prva imamo džamija na ulaz. I 70 km tačno do 1070 Tako. do Kajseri. Sreća noć još, mada lepo bi bilo smo lupamo u jedan njihov ušli. Jer manje gužviš pustelija. Sad kad treba svići mi sad treba vozimo u najveće gužve, nego to nam je Kad što. krenu svi na raboti Pa novo. kad krenu na rabote da rade, bit će gužva, to nam je što ne može sad pomenuti. Da smo pre 2-3 sata jebi. Da smo pre 2-3, ali jebi ga. Nama je zvonilo, kad nam je zvonilo? Rano nam zvonilo. Zvonio nam oko 10 ili već. Tako nešto. 11, kad Ali dojegamo do... Kad smo morali... Kad dali smo crveni kamion sive... Crni kamion cive boje. Ili sivi kamion crvene boje. Crni kamion cive boje, ne. Sivi kamion Sivi crvene. kamion crvene boje, da. Ali jebi ga, to nam je, što nam je. Kraljevo, nekad naš vrat ima pođavo. Imamo kod kana samo da razovim kješovinu. Će menjaš, pa će za meni menjaš to. A? Će mi zameniš meni na 50 eura Pa da. da kiva. Ako ostane baš pare ću kupim praškovi. Ti teramo za Srbiju praškovi. Ti što možeš. Neće se on zaključati, ti ga ugasi samo. Ne mora ga ne gasi. Ugasi ga be, štedi malo be gori be. Ne potrebno, ništa neće potrebno. E, ja vozim posao. A? Kako je organizacija? Kako hoćeš. Ajde ću vozim na tamo, bolje sad Dobro, nego ajde. kad krene gužve. Nebitno, ja mogu da vozim. Daj ja ću na tamo bolje. Pa ti vozi ako krenu gužve, na vama će se promeniti neki parking i toliko. Dobro. I da ne teram po tej zebanci, pa posao Lankaru tamo, Znaš pa da- će se zmenju. Ne znaš kartice. Rešavajte. Čekaj. Ljudi, krećemo prema Istanbulu, Ankaru. Koji je glavni grad u Tursku? Ankara. Sad bi ti rekao nešto, neću. Ne bavi se, Gledaj gledajte si tamo gledam na na kola. televiziji. Gledam kola. Gledaj ti moju stranu, nego tebe da Ali me gasi. ne skiriš ti za moju stranu, oslobodi mi ti tvoju i uživaj. Dobro, gas svetlo gore, termometar. Gore se gasi kod mene, gore, pored Akrov. I ovdje. Bravo, majstor. Tako. Teramo drugari. Zalazak sunca, to jest izlazak sunca i lepota, vrate. Teranje, vrate, ozbiljno. Nema zebanci, munji mi tad nalazi lokacija, ima završim, brate, u Grčku. Ako mi on ne bude ubrzo našao. Koliko su ovdje? Ovdje su 80 ograničenja ili 120? Tereg 80 pa će. Dok ne blicne, kad blicne tad je. Ruta. Dokle? Iljadu i se leva i ti si mi krajnju tačku stojio. U kraju taško. Iljadu i 25 Da km. steši odmah. 9 sati vožnja. Pa će zguramo? Ti zborom? 10 sati. Da lagano samo, brate. Tamo Ja se zamajavim 80. Slobodno od sebe gledaj 90. 90? Slobodno gasom. Gas u patosu. Ti kaži mi ako da je možda imam milici, ali do semafora možda semafora da prođeš. Po najput Beoš onda je, sjećaš li se kad mi... Spela kola. Kad smo bili sa juga. Da. Ovdje je gazio i jugo i zastava. A vrate, nema zebanci. Lepo, lepo. Jesi odmorio malo koliko toliko? Odmorio sam, brate, ja ić nisam umoran. Ko da sam spavao cijelu noć. Nisam se umorio ovih dana, ali mnogo zgodno kad dvojice voze, brate. Realno. Je mnogo zgodno. Pa nema da se umaraš toliko, brate. Sad je ljudi, sati 6:46 po njihovo... Mi gledamo film sinoć i Sinoć gledamo film i ne stigu. rešimo fajlovi. Da. Radimo dva poslove, brate, pravimo munju, Pravimo. rešavamo kanal. Kanal sinovi moji! To jest kod vas je vjerovatno već izašao munjin klip, ali sve to mora se pripremiti da se sredi, brate, da. Normalno, idemo na jake vode. Kakvi izlazi sunce, kakve egzibicije. Ovdje piše 70. Ma teraj ga, će ti kaj ima kuda da usporiš. Pušti malo vodu da napraskažemo kako radi. Kako beše? Leva, samo guraj ruku. Levi reket prema... Prskralica, ono kako prst... Ne, ovo je... Ne, da guraš imaš dugme gore. Ako imaš na raket dugmiće. To. Drži ga dugme. Kamo breš, motorčić ti crkla. Drži ga be. Dobar, da namažem novo staklo. To sinovi, ovaj ptica mi iskrši u prskaljku. Pa nije, naš na Mercedesa, znaš kako na novo E-Class ima ono kao voda, znaš ono. A on izlazi iz brisači, koje? Iz brisači kao. I koje ptici ti udarila u brisač direktno? Udarim u brisač i iskrši mi pumpicu za vodu. Ue. I sad na 2 gejzera ovdje baca tamo na 4-5, lepo.
A dobro, bitno ti vozaču. ptica. Nego? Jerebica, 5 komada izletoše. 4 utepa, jedna pobeše. I šanac mi iz Makedonije odputova koji je zio. Mogu si ginuvataš da napraviš čorbu. Ma daj, već ću se vrćem ono pred duška, sam ja rekao iškriš. Zablokira. Iskriš šoferku. Dobro, nije strašno. Kuda je prelaziš tamo? A prelazi, ne znam doći mi izleti bolje da uđem u levu traku, nisi imao nikog iza mene. Svaka čas, lepo proceno. Sine, voziš 500 km. Nema zabavnici. Ne možeš 500 voziti to što maks da izvojiš 270 km sa 4 sata. Možeš i 300, ali da nema gužva, će krene malo gužva, ono. Nema potrebe, forsiramo 300 km, ti 300, ja, to je 600. Lele, kude su još toliko? 300, ti 300, ja pa 300, ti 300. Ali ovdje piše 10 sati vožnje i sad, na primjer, tako kad bi video, ti bi znao da ne možeš stigneš iz jedan dana. Pa svako ne može stigne, 10 sati vožnja. Ali to ako bude, lupom, brzina konstantna, razumeš? Ti ga malo zamališ. Pa staneš na pauzu, pa ovo, pa ono, pa teraš ga punga, ne može, vate. S kola da stigneš, stigao bi 10 sati, razumeš? Teraš ga 150. Či stignemo li iz jednu vožnju danas sve? Či stižemo bre, mislim iz jedno vreme. Levo, desno ti je dirne. Pratiš Istanbul, sve. A koliko mi imamo robajti ukupno? Bebe, koliko već, 30, neki sat, 32 sata već. I... Pa ti... 18 sati vožnje. Neće stignemo... Imamo da stignemo do Sirije, čovječ. Pa, to ti kažem. Kickdown sam mu sad nabio, razumiješ? Nema potrebe kickdown, nema potrebe, nego gasimo to za linije. Treće po redu uduzgo. Treće, gornji, to. Pa sad je upaljen. Ne, sad je ugašen. Pa sad svetliji. Pa svetlije ugašen. Viš da ti ne pokazuje tamo koje ti je kola pored kilometra sat. Ti ne pokazuje levo. Ne mevno. Viš indikator. Kude će ga točimo, gdje će ima gorivo, čovječ? Rečeno nam je da ga točimo tamo negdje podaleko jeftinije gore. Jeftinije što dalje od Evrope. Pa, izgleda. Čekaj, pa mi u azijski deo ulazimo, be. Ono Istanbul čim pređemo, mi smo u Aziju, jebao ga. Da. Ujebati, lepo. Azijski deo, sine. Pa tamo jeftinije gorivo, tamo je nafta 30 dinara. Da be, 20. Ozbiljno tamo bi po te zemlje. To je po Irak, Iran. Pa da. Al da, al nije ti Turska, ne možeš ga... Pa dobro, pa će bude razlika tamo. Pa ne znam, neće bude mnogo razlika, minimalna nešto, nije to. 100 litra po 20 dinara. 10 euro čovjek. Šta je? Još sad smo prazni, manje mu troši, či smo jedno 500 kila. Ma nemoj. Dobro, on to ne osići. Tere ga samo lepo i osići ga sam. I desno, samo pazi, mnogo su desne njihove napredne rampe, tu malo dok uvatiš u zaku. Da će ga uvatimo, valjda. Vidi u desnu napred. Ček, mora obiđemo ovi. Ma dobro ti dva, već se vraća. I na pravac ga vati. Sad kude u... Desno idi. Bliže ti desno. Ovo je desno. Vidi levo. Sad polako, vidi još levo. Polako. Prolaziš. Tako idi. Povojiš ti Kurevsku na granicu, šta je ovo sad komplikovanije? Pa dobro, nije komplikovanije, ali dakle znam ja ti kajem. Ne radi vaga, viš tu treba se merimo, sad ne radi više. Kad radi uvijek mora se promeriš, na svaki prvo. Na svaku vagu. Po koje je onda kurac HGS ubrzano kad se mora meriš? Nema veze HGS vagu, vaga ti je zbog osovinskog opterećenja, zbog ovo, dakle da li si pun, da li si prazan. Ako prođeš vagu kaza ti je 300 euro. Ako ne prođeš? Ako ne prođeš na vagu, a radi. Kamera ove gore te snima. Ima još kod Čatalč, ispred Istanbul. Tu možemo da se stanemo. Da ne zaboravimo. Neće zaboraviš, ima table. Desno će gledaš table kao za kamione obrve. To je posle prvi tunel. Koji tunel bi, ja mislim znam tuneli. Pa prvi što ništa. Kad vidim tunel odmah posle, a? Da, odmah nakon prvi tunel je ta vaga. Ako radi će siđemo, ako ne radi nećemo siđemo. O Bože, a imaš ti svi ti čunjevi? A? Imaš i svi ti takvi čunjevi? Nemam, to ti putari donesu, ovo Turčica pa je vaga. Oni ti putari donesu i staviti kad si u veći kvar. Pijemo kafe Ice. Turkish. Nije to turski, to je bugarski. Na bugarsku si uzeo ovo, na bugarski supermarket. Da, bugarski, a i Turci imam slične. Mislim da imam možda isti.
A? Do 4.29 ne stanjujem, već 2 sata vozim do 4... Ej, ne interesuje me! Ja kad se mi kao moču, misli daj da stani da idemo, da iskuliramo. Ne! Briga me, moču i u gaće. Ne stanjujem. Moče i u gaće. U gaće moče. Da vidiš kako je. Nisam mogu osnovne fiziološke potrebe da obavljam. Ne ti flaša neka prazna, prazni pa moče. Nego ti imaš kapacitet, čuo sam, treba ti balon ovaj prazan. Teramo drugari, vrati, sve živo obilazimo. Samo radi migavac, tak, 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 tak. 90 tempomat, ne popuštamo ga. Utepamo 200 km, koliko već. Za ova 2 sata, koliko teramo, 2 sata. Samo srednja traka, pun gas. Ovi su ide 80, 88. Mi si ga teramo. Munja spije. Polusvesno spava, brat. Konta da treba doći do isključenja ono i sad mi pojačao deo osvjetljenje da gleda i on. Treba se za 20 km isključimo tamo prema Istanbul, neki drugi, Bemle je neki drugi brži put, ovaj O7 crveni. Evo ga to isključenje, Istanbul pravo i ovo isto za Istanbul po drugi put. Častalka, Kalimani, Yasu, Sultan Selim, Kurupus, Istanbul, to je sve desno. Na O7. Ljubavi spavkaš. Natrtila si mi se, uvijek mi se tako natrtiš kad spavkaš pozadi. Čaza, Infaz, Kurumani, Marama, Tekirači, Psala. Svaku ruku da jebem imaš volan u ruki. Brate, jebi ga, infrastruktura je takva. Sad opet ima neko odvajanje gore. Mi idemo levo, a? Levo, ja mu Sultan Selim piše. Znači na drugu ne mogu na HGS. Dobro, sad 50 km sve se prati ovaj put. To je okej. Kad se vrnemo mi u traku i polagačke na tamo. Teramo još 852 km. HGS. A imamo vagu, ne? Otvori. Što nam otvara, be? Ajde, be, BMT u dupe, otvaraj. Znači, ovo ću be 3 km ranije da se otvori. Moramo levo trakovi. Su sporaći. Dosta veće skretnje, 50 km, isto na ovo 7 ovaj si ide. Znači drži se ova magistrala od crtica 7. Moči u gaće. To ne mogu ni da spijem što je puno stubaka. Beše vaga stvarno preove. Kamioni sa strane ulaze i ima čunjevi. Ti sam pio vodu, znam od koje. Beše iza vaga, be. Kamioni idu sa strane, isključuju se. Šta je ono, ako nije vaga? To je baš duboko si ga prošao. A be vikam ti be. Pa što ga nisi isključio? Odakle znam, ti vikaš poslije tunela. Pa ne be, to može i prema posle, gledaj, ti si ga prošao stvarno. Je baš duboko si ga prošao. A ja ti pričam u njoj vaga. Pa ako su kamioni išli, idi ti jebem te! Tačno, mi smo prošli vage. Bravo, Aleksiću, bravo. A ja ti sve vreme to pričam. A što nisi isključio ako viš kamion ide? Odakle znam. Stani ovdje! A jebote, kurac te jebo! Dal predal posle više nije mogu ni ja povatam. Bravo, majmune, 300 evra kazna. Jebote, kurac te jebo! Kamion ideš, kamion, pa isključi se, vidiš da kamion ide, ko sam ti tabla. Ko te bog te jebo? Te jebo kurac, 300 evra sad, neću ko plaćiš mu ovaj kurac. Dalje predalje posle ne mogu više ni ja povatam. Ako vidiš kamioni ti idu, normalno da si ti kamion treba ideš. Sebe pravo, idi pravo. Ne mogu ti crtamo, uključi se malo. Vidiš kamion ide i ti ideš pravo. Pa ne idem za žabe svi kamioni tamo. Ti uzbilje se malo van. No, ja te 6 puta Pa dobro, ako vidiš da ide u kamionu, šta ti znači da usporiš da prođeš tamo? Sam ti rekao ima vaga. Sad dalje ispred, ali iza ne mogu ni ja više povati. Ali ja ni lazim na vagu ko odavde do ovaj znak, ja ti pitujem munju, vaga. Pa onda skreći ako vidiš da spijem. Ali ti mi reći poslije tunela. Nebitno, brate, to ti je ta vaga. Odakle znam, brate? A gotovo sad odakle, teraj ga sad. A jebote kurac da si toliko glup, ja ne mogu shvatiti. Da te nisam pitao, sam samo produžio, pa ajde, pitujem te što... Pa dobro, ako voziš, brate, što ne svrati? Šta će pogrešiš?
Odakle znam be, brate? Pa kao dakle, svaki kamion je tu, video si. Pa li idi ti jebem, to ti vaga, rekao sam je tu, mora da imaš u malu glavu. Dalje ispred, dalje se razmišlja. Imala je tabla obavezan smer za kamioni. Video si go, sigurno si go vidio. Nisam ga dao Ma tamo. daj, nisi ga dao, Video kurac si sam- ga. Evo te kurac te evo. Razmišljaj malo. A daj da vozim ja najbolje i lega i spi. Munjo, vaga munjo, pa skreni jebem ga, ako vidiš skreni. Neće ti se de ako vidiš svi kamioni idu. Valjda toliko si pametan, ako svi kamioni idu desno, treba i ti desno diješ. A se može jebem. 300 evra kazna. Za koje? A kude si ti za te kazne? Stizam na granicu kuda je stizam. Moštine sad kad se vraća moštine za 2-3 dana, možda mjesec dana stigne. Ali će stine kazna. Nije samo volan da se drži u ruke. Rekao sam ti ima vaga, dalje ispred iz tunela ja više ne mogu povatam. Znači ako ide svi kamioni tamo, vidiš da se spuštam dole, valjda ti treba se spuštiš logično. Evo ti si ga zatrao u levu traku, ideš sve gi pretičeš, oni ljudi skreće i ti ideš bravo. Brate, ja sam bio ovo koje? Pa ti si bio Desno. I gledam vagu i pričam ti vaga. Pa što ne skreneš jebe? A zato što ja kontam možda to nije tobe, Pa brate. nekako Ja ne ne- znam tačno šta je vaga. Kako rekao, sad sam ja kriv. Nisi ti kriv, brate, ali... Ako vidiš da idu kamioni, ako vidiš teretak vozila da idu, pa skreni jebe. Svi skreću tamo s kamioni, a ti ideš pravo. Pa nisu ni ludi da skreću samo do puta. Brate, odakle znam koja je vaga za mene, da li ima, to je posebno šta ima, kako ima. Sam ti rekao mora oprezno vagu, treba ti crtam kako vaga izgleda, treba ti crtam šta vaga radi. Ja sam zapamtio sve što si mi rekao. Poslije tunel, drugi HGS uzimam i da pratim navigaciju i to je. A ja ne mogu sad kontam sad da gledam svako isključenje ko gdje šta ide. Jedna je vaga tu, rekao sam ti kod tunela. Ti si milion puta prošao tu. Dalje I ispred, brate, ja ne sam se znam. oslonio na tebe, poslije tunel si rekao. Dobro, a šta ako sam rekao posle tunela? Ali, brate, milion puta si prošao. I ja kontam da ne možda da promašiš. Dešava se, ali nisam se nadao da možda promašiš. Da kažeš da bude posle, da bude pre. I gledam sa strane se dešava nešto i oko kontam da nije za mene, opet te pitam. Imao sam vreme i da stanem i da Pa sve. što nisi stao, Vikam ti, šta? brate, vaga li je, šta je ovo, pogledaj. Ako vidiš da idu kamioni, imam ga I ti ništa, nije vaga, poslije tunela vikaš ti staneš, rekao dobro. I ja vozim u tunel, ti Pa, vikaš, kada vidiš da- možda i ne radi tunel. Tako si rekao, možda ne radi vaga zato što ima desno ovo. možda ne radi. I onda si video da ga nema ić posle i vikaš bila je. Posle sam se rasvestio da smo durali, da drugi A jebi ga ti i ja smo trebali da razmišljamo. Ajde jebi se, znači nema više možeš, znači sad jebi više vozim ja lega i odmah. Ajde si bacam pare za glupost. 300 evra je te u kve. Brate, ja ću kupovati, nije problem Ma u nije kazu. problem za plaćanje, vata što? Pa Ako jebi vidiš ga. da idu kamioni, jebem ga, ne idu žave tu. Sporedni put, isključuje se, vidiš sva teretna vozila idu tamo. I gledaj malo tablu, imao si ispred tunel tablu. Imao si veliku tablu žutu za 500 metra, za 300 metra, za 100 metra vaga. Ne samo da gledaš pravo da vodiš. Evo te kurac. Da promijeneš vagu, ne mogu da... Jednu jedinu vagu što da treba da stane na putu. Ovdje je kiša u Tepuje, još 770 km, ja imam vožnju do 45 minuta pauze, još sat vremena, sat i 15. I dolazimo na neki most gore ogroman, u San Francisco, to je ovaj most. Planina. Pušti visači. Niš se ne vidi. Neko ogromno, ja znam šta je. Kako tebe se ne vidi, da se vidi. Pa pušti vodu, zadrži vodu. Šta je voda poskakiti? Drži vodu, samo ti drži. Ima voda. Pušti ga gradite ko. Stablo tamo. Mega levo. Ne mogu se. Imaš mjesto tamo. Možda begaš levo. Ovaj se pomeri s kola sreće. Oma daj migac. Da, evo se ovaj može upućavati. Prilazi li Nilus? Vrati se. Vrati se. Znači od tebe da vidiš s leve strane. Ne, gledaj pravo i... Gledam si ako da ga... I desno i gledaj kamion da ga nošiš. Ima da se. Merhaba.
Dajem 935 grivna. Jedan dan. Ne udri temnika. Nisam udario. A? Sigurno? Sigurno je. Treba slušati. Kao bi nam se čajno mi napravi. Treba još malo. A? Treba još malo ti nešto. A šta je to znači? Napadna rampa pa opet napadna rampa, to je. Ulaz izlaz. Prošli smo Istanbul, idemo prema Ankaru. To na HGS. Na HGS je zdavamo do sada 1200 lire. A ne znam koliko je to euro, vi možda vidite. Koliko je to euro? Šta je sad? Samo mi treba otvori rampa, a? Šta ga otvara? Izmir beton. I kod njih se beton kaže, to je. Da? Beton. Ovdje mora da stanemo, da napravimo prvu pauzu. Ja vozim 4 sata i 7 minuta, znači do 4,5 sata mora praviti 45 minuta pauzu, ili jednu od 30, a drugu od 15. Mini jednu nismo preuzeli, tako da mora sad 45. Sad će Munja da preuzme kormilo. Ja sam izvozio 350 km, sam napravio i 300 € kaznu, od mene je dosta danas. Ja ću malo na pauzu. Da se parkiram i da uđem na parking. Dobro je. Još malo paći, da možda u nekako dođe na parking prestavu. Čekaj da ne vidim retrovizor. Dobro. Dobro, paši. Ne rješavaj te kartice. Sad će Munja da tera. 11 sati i ja da doručkujem. 10:40. Ja moram da doručkujem nešto. Čajno čuvaj. Čajna kobasica. Kečap može. I hlebac. Jevi ga braćo, zebamo se za vagu. To je što je. Neću dozvolim da Munja idu u minus zbog mene. Realno, oboje imamo krivicu, ali ja sam vozio, brate. Ja trebam punu odgovornost da prihvatim što i hoću, jer jebi ga. Ja da ga ne smaram, da ga ne budim, brate. Da. Mislim, ja sam ga pitao, trebao sam se derem, brate. Ili da stanem pa da... Ali jebi ga. Trebao sam, to je što je sad, brate. Da jedemo i... To jest ja da jedem, on je jeo. I da pičimo dalje, čeka nas put još 691 km. Od 1070 smo krenuli, tako nešto mi stara 380 km. Sad Ankaru treba da prođemo i ne znam koji još gradovi ima. Ovo sve, ja nisam znao, nisam bio ovaj deo Tursku. Sve brda i doline šume. Ja sam mislio to gradovi, to urbano. No nema ništa. Sve šume i doline, pa kad bude grad, bude mnogoljudni grad. Gde je preterano frekvencija golema. Ulazim u neko nevreme, mamu ove neće da valja. Kiša pada ko luda, ljudi. Provala oblaka. Ništa se ne vidi. Nevreme, užas, ništa se ne vidi, prst pred oko. Čak možda počeo i grad da pada pomalo. Baš je loše vreme. Baš užas. Da, grad malo pada. Sitan grad je udario sad ovdje. Dok kad će oko bude bemlilja. Da ne valja. Da ne valja, ne valja. Već usporava malo nevreme. Idemo na brdo. Prošli smo Bolu. Opa, kliza ovdje malo. Vodimo red. Ti se džipnem, brate, mnogo kiša pala je. Mnogo saobraćajke se ovdje dešava na udonicu. Na dole i na gore, ude se i klukoći, jer mnogo sporo idu kamioni, ovi puni i ovi hoće da pretičuju, tarav se čukav se, ovaj ide lupam 20 na sat. I ovaj da ga pretekne, ovaj u brzu traku i tako se spuca. Evo ja i ovog da preteknem i vraćam se u traku. I ovo ne bi trebalo nego da ga ne čeka.
imam vreme. Idemo u tunel i poslije nizbrdo. Ograničenje 3207 metra tunela, 3 km. Tako da ću, vodim ograničenje bolje, ću usporim na 70. Jer je klizavo, nigdje ne žurimo. Danas nam je dan samo da stignemo do Kayseri. Kiša i dalje pada. Sreće nema, nevreme, nema vetar, nema grad. Lepo vreme. Imam još 420 km ljudi. I još dosta u Zenjima. Ovaj spiju najveću. Komirao se, boli ga dupe. Da odvozim još sat vreme pa će on. Vozim već 2.59. Pogledajte ljudi na kojoj smo nadmorskoj visini. Gledajte i ovo. Brdo i doline. Naplata rampa ljudi. Ankara. Elektronska nema rampa. Evo prošli put da smo trebali da se isključimo. Ajde bili, ajde. Ti čovjek. Ovdje se isključujemo da se merimo. Evo policija ovdje. Tu smo trebali na onu prošlu. Nego jebi ga. Evo lepo piše, pisao i tamo, nego jebi ga to što. Prođeš, vidiš. Ovo kako vidimo ne radi. Ne radi, idemo pravo. Da radi, morali bi da stanemo tu. Da se izmerimo. Ali bolje da prođemo nego da se napravimo sranje, kao malo pre. Pušimo. Ušli smo u Ankaru. Ankara levo, stari deo, evo ga novi deo, nova zgrada. Da se odvajamo od Ankaru za Kayseri. Kako lepo vreme, malo se duga vidi. Zgrada što se rade, gledajte i ovo. Spavamo drugari, bate. Sada pređemo mimo da vozimo. Da. To je to. Odmori se tamo lepo. No, zgodno, brate, kad se dvojica. Znaš i kuda je bio terali? Na kraj svet bi mogao da vozim, šta ti? Dok on vozi, odmorio bi se da vozim cel dan poslije. Tako da, izađe i muki da močem, pa se opravljam polako. 300 km, 311. Možemo da krenemo. Idem na put. Ti radostan sam znaj. Idemo na put. Ovako mi mogu daj. Idemo. On je se nakanio da mu sipamo goriva. Setio se. Moj ran, setio se i ja. Nema, brate, pustinjave kad će naješ pa pumpu. Dobro. Koje 100 km ti ništa ne znači. 30 kg što bi u redu pravo nego. Pravo smo desno. Što desno? Pa zato što ne možemo da isključimo za pumpove tamo da počnete se. A ima dobro, ima dobro. Prođi između da ikor nam pa dole desno. Možeš proći tako? Prođi me. Uspori još. Uspori, slabo. I levo još. Možeš uđi u denu pumpu? Može. Da teramo pumpu ili ne? Ima mi desno nešto. Na pumpu da mu se pomogu. Ima i ovo nešto. Ajde, to stavimo. Ovo je ovamo skroz. Levo. S koji ti je rezervoar? Ne. Da stavimo na ovaj? Glavni mi desni, ne, glavni mi je levi, idi okolo.
na 6 stane broj, razumiješ? Dobro. Ali vati već je luk. Daj gasim, a? Vozi, ajde, će si na drugu pumpu. Pa neće imam gorivo već. Ma će ima. Možeš krenuti. Abi, samo kontrol. Kontrol da imamo. Imamo, sin imamo, Piše 376. piše 370, ajde ćemo do nam, učimo. A? Jok. Tak šekjur. Tere. Dobro, ajde ćemo do nam. Tere, lipici. Kako ovo rikvrlo, mogu desno? Može, ajde nabrži, ajde na desno. Ajde ću prigati tamo. Ljudi si pomadaši, sad će prodavati 300 litre gorivo. Bege čoveč. Pomadaši sad će prodavati 300 litre gorivo, ono kurac. 700-800 litre će prodavati mi se ovi. Skupo preko euro gorivo, brate. Lakše malo. Si pao gorivo odmah na granicu. Sad izađe skuplje pita nego te psija. Da uštediš. Gdje je ovaj stav kontra oko? Jer ovo je još od pumpu. Još ne vozi na autoput. Pun gasa. Na 90 na tempomat. I ćao. Evo jedan koliko gorivo teramo. Će ti povuče vazduh. Ne možeš pomoći, imamo tamo 200 litri. Ebe, ko je ovo? Jebote, kurac, reku kontra smer ide i da nas uteba, normalni si! Pa ti, bola ti je, pa vrat, ono kamiona šlepke, ustava si jebem kuda je kontra da ga turite. Bemki, materki jebem. Tako da se plaće. Polako već utepaš ovo. Ovo si levo, tako. Ajde ti kurac. Aj, brat, šta su gori? Jeste tuđe baš. Naša na kurvička. Naša ti došli. Brat, kantar. Jok kantar, jok gorivo. Nema ti kontra. A što nisi HGS dopunio? Ma evo šta nis. Proviziju uzimam mnogo. 500 lira. Ne 600. 659. 605. A vi? A vi? Ne davam 5 ovdje. Neće. A ne čujem. 25 lira. Imamo 25 km. Za 25 kude go ide? Oko Hisara. Ispred te 18, što ti piše da skrenuš. A to je za 18, a ti vidiš za 25. Znači posuta. Da, posto. Da nismo dvojica, tek sutra bi stigao. I šta je sutra? Petak. A da bi mogao je to carinje? Ma da bi dobro. A? Pa ne znam. U subotu ne bi tu carinirali. Pa ne bi stigao na crni. Subotu bi Znači čekao bi ponedjeljak. Ne. Ovaj pa i na granicu dan, da u sredu bi stigao to. Ljudi, evo, ulazimo u mjesto Golharsan. Imamo još 120 km dole. Autoput završili smo. Evo je ta pumpa. Gorivo. Će nam se ugasi. Gorivo, Će jo. nam se ugasi. Gotovo je. The Pump, Petrol Office, opet pump. Ma bez evo sljedeću godinu da nemamo, stani ovdje. Ave, da se zabave. I malo, nemoj odmah skrećeš, vati luk. I ovdje je skupo, bole me kurac. Ja mu govorit, dole sipem, on ne. Sad ću ga natankam, ona je patka. Da uđem na dvojku, a? A? Na dvojku imam. Napravi luk, slobodno. Hoće napravim luk, nema gdje da uđem? Tu. Na dvojku? Da. Može, ajde, još malo. Uđi, imaš mjesto, slobodno, još malo. Dobar. Evo si pomerio. Ništa ne treba, ne mora, dobar. Evo ti ovaj telefon, daj da izlazi. Gasi, podizaj ručnu, izbacuj. Drive. Digni ručnu prvo, sad me zatraje, država. Da mu kažem, full, a? Ja ću me beje tamo da se sporazumem otići. Ajde. Sporazumevali si ti. Salam alaikum abi. Nasıl abi? Vallahi fenasın. Oo, çok şükür abi. Koja li priča?
Munja, vrate, velika. Vika nemoj ti vika da se sporozumevaš i ti sipaju benzin još tu i muku dio. Tačka ga. Jebi ga. Ko ne plati na most, plati na Ćupriju. Mogu smo jeftinije gorivo, jes. A mi u NATO da cipamo jeftinije, mi sad ovo mnogo znači ljudi. Ja ne znam, možda vi sad kažete, gledajte na to, ali fore, brate, da su uštedi za gazdu. A? Jer znači njemu, a? Kupi nešto da pijemo. Što pa dajemo, što slatko, slano. Pa aj mogu bi. Vidi čisto ko ima, ako hoćeš, meni ništa ne treba, ne. Kažem zbog tebe. Tako štroka vidi, jebem tu trajnike te štroke, ono meški pred... Ajbe, ne smare, pojebao sam sve stvari prošli put kad sam bio. Nosim nove stvari ja u kamion. Ja idem na modnu reviju, be. Koliko rezervari ovaj staje? 950. 950, 1000 litra. Možda vi zamislite 15-20 dinara, brate, da je razliku u gorivu. To je 150 €, brate, što se ne uštedi. Ali jebi ga, nije nam se dalo. Nije nam se dalo. Ajde jebote, patike te pale, satore mi ga oblači. Brate, kude se žuriš, be, stiže danas, svakako ne može da utovari. Uzio bi još 2 dana, da ne smo dvojica. Sutra, zdravlje Bože, da ga utovarimo, možda stignemo i da ga carinimo i možda se upravljamo za dom. Njega bi ga vatio vikend, evo sad kod nas je četvrtak, sutra, petak i tako. Klekao se, jao, pegledajte nekada. Nema drugari, veće Coca-Cola uzedo za munju od liter. Otključi ga! Otključi kamion! Ladno, brate, u 1. Aveo. Ja bih vam da otključi kamion. Otključi ga, be! Čuješ i, be? Otključaj. Nisi. Ključao si ga patka. Ja se ničem ne sjećam. Znaš šta je fora što je gorivo na granicu? 60 centi, tako nešto. Znači, to je nešto najjače. Kod nas da je toliko gorivo. Pa ja, brate, ne bi gasio kovi kad spavam. Ko je buras? Vrdi ga ti da se srlja. Dok je dobar WC ima na dasku, Ringišpil, džigibao. Kes, ono što se pomeri, nema da brišeš WC šur, nego se sreš ko čovjek. A ovo tu li to počeo ja posle vidim šta sam sipao i koga sam sipao. Pali ga i... Ajde, bege. Vrdi ga ono tamo, radim se. Sad moramo da vodimo red, tu smo se malo popričili, kako smo prišli, moramo pravimo luk. Luk i kupus. Ja, šta mi je čudno. Ko je? Dobro vek luk. Pa ja baš to pričam, ovim pokazuje. Gledaj pozad. Ono ću gledam, jebente. Ovo dugme ne radi kad sve to, šta je to? Glavni. Ali on ga nije punio, be. Zato je, moramo da vodimo red ovdje, znaš. Zato što smo tako ušli. I sad moramo ovako da izađemo. Mislim, mogli smo još malo prema levo, nisam morao volki luk, ali bolje da ima nego da škodi. Munji ide si se na tu dasku, vika, ima neke kerefeke, razumiješ ime. Vrti se daska ko ringišpil. Koliko si pao gorivo? Sad će baš da vidimo. 8800 lira je. Šta znači? Ovo ništa ne razumijem. Pa je 200 litra po 44 lire. Tako 8800. 44 lire, ovdje možda vidite koliko košta. Skuplje nego na granicu dosta. Ono što oni imaju kada se vraćaju u povratak, da sipuju to u redu. Što imaju po 60 centi, ali skuplji nego na regularne pumpe od granicu koje su tipa oko evro. Ovdje vam dođe po moju neka prva kulira evro 33, znači jedno 10 ideo evro 10 bebemlik. Munj je trebao da razmišlja, ja da čekam da si se re i pun gas. Još 118 km, brate, do Kajseri, znate kude je to. Siriju završio, ovdje samo puste lije oko nas. Znači, ceo put vozim, ne znam šta da vam snimam, samo oko njive. Ljudi na magarci, brate, znači beda, nema, radi, brate, poljoprivreda. I sad nije mi jasno tolike njive, a jebeno je. Viđa krompiri na neke strane, ve. Terav ćemo kupo ovog vikova. Stari fazon i obrađuje se zemlja, sve oko nas, oko pustelije, ništa ne vidiš. Ne znam ništa da vi snimam, teram tako cel put i koliko sam terao do sad. Domet sad imamo 1000 km, AD Blue za 2500. Mislim da će on završiti, neće može, on će kurac, ali mora opet da mu sipa. I pamet će naći jeftinije, samo gubimo vreme na sipovanje. Treba da sipe još 100 litra i mali bi da se vrnemo i gotovo.
Nego nema veze, to je sad drugo nešto. Ja sam vozio sad ovu novu vožnju 2.14, danas vozim 6,5 sata. Možete 9 sati da vozite, morate 45 između 4,5 sata da napravite. Ja sam to napravio kad je Munja vozio, sad imam još jedno 2 sata vožnju, ovdje je sat i 20, tako da će da vidimo ako Munja bude krajao tako nešto. Što se tiče parkinga tamo i uterovanje i slično i snalazenje po industrijsku zonu, možda će bude on to hteti, ali što se tiče mene ok je skroz. Lagano ću izguram još tih 100 do... Mislim sad mogu izguram, brate, još 10 sati. Naspavao sam se ko čovek sad zadnji put. Bio, brate, na popust. Zato što se tiče za 10 dana rok. Ne, 20 dana. Im neke bobice, odgledao bobice, ali ime, vati, koje? Dobro. Jeste. Prišla! Sam mogao ja, kada htjela je sve da mi da, htjela sve da mi da, nad nama sija mjesec. Htjela sve da mi da! Ja, aj, malo bobice. Dobro. Kakva priroda! Nema civilizacije, sina, ne svoje ti jedini. Srbi. Pani smo rekli boki u dama, ima dečka. Zamišljam to, skovi po tebi ovi automobili, Da, starinski sve. džamije, koje zgrade, kućice. Sjerotinske nacija, gledaj ovi momci. Oni su poštini ljudi nego Istanbul. U Istanbul samo hoće da se karaju. Ovo kričanje! Ne bi slika telefoni, a? Gore ove, pa gdje si ti, brate, više tradicionalni ljudi? Ja vikam na Munju, ja sam na tvoje mjesto, ja bi se upoznao s lokalci naših ljudi, neku želnu zude. Ove kućke, brate, garanti ima neka poštena, brate, za u kuću. Ovaj Banovac kovac neće go naješ, brate, za 100 godina. Sad smo ljudi u Kajseri, to jest, ovo nije Kajseri ljudi, ovo je industrijska zona, ako vas toliko zanima sve, ovo je industrijska zona ovdje. Neko bi rekao da je ovo grad, ne. Ljudi, to je industrijska zona, sve ovo što se vidi. Sve je to, sve je tamo. Sve je to, sve je to industrijska zona. Sve. Tamo je Kajseri, vidiš tamo iza skroz, one visoke zgrade. I usporim malo, teraš kako Schumacher jebem tu glavu. Dobro, brate. Znači, Na brzine nije na izmet. ovdje treba se još malo skrenemo. Ne, pravo idemo za 650. Za 700 metara. Stigamo, ljudi, krenuli smo u pola 4 po njihovo, sad je po njihovo 7. Pola 4, pola 5, pola 6, pola 7, pola 8, pola 9, pola 10, pola 11, pola 2, pola 3, pola 4, pola 5, pola 6, pola 7. Znači 10 sati, kaži ga. 9,5 sati i 1000 km. To je mašina, nismo ga gasili. Da znamo. Riba, brate. Govorimo mi ne sto mnogo spusti, jebem te. Jo. Pretrčio u drugi rezervar. Idemo pravo ovdje. Imaš range 1100 km. Aha. No, Već ulazimo malo u frekventniji deo. pa viš. Tranke pune, brate. Gdje idu sad ljudi? Pa, brate, radi ovdje 24/7, firme radi 24 sata. Znači će idemo odmah na utovara. Na kurac, naša firma ne radi. Dešavaju se tako uveče te tovare. Dešavalo mi se dođem, parkiram se, oni jedan me zove. Kucam. Jel zove me na telefon. Abi, gel, kantar. Si pristan? A vagu imamo li ovdje? Imamo vagu firmu. Ujutru kad utovarimo prvo se merimo prazni, pa idemo na utovar, pa se vraćamo, merimo se puni. Daju nam papiri i ko će nazad ide. Ko će nazad ide. Još 2000 km u cug. Za 2 dana će bude. 1000 kad nam. Vidimo i granici, čekanje i zebanci će budu. Pa da, ali sad treba da kažem ti 2 dana od granice do granice. Traktori, šta je ovo? To je IMT, brate. Ovo turski sve, naši nema. Ovdje ima John Deere i klas, redko klas, ali ima gi. I uglavnom turske maljke. Gledamo do gore šta je lepo brdo. Ljudi žive gore. To je sve industrijska zona, kažem ti. Kako ja da uzmem počke jednu paletu za doma? Po njih, po napolju sad će mi davali? Ti dam kurac i tereš oči. Što? Tu levo, desno skrećemo. Gdje piše 400 metara. 400 metara desno, to ti. Tu i desno. Polako, uspori malo. Nisam skirio. Daj gi naši, izgleda, ovi desno. Nisu naši. Ove Rusije, šta je? Nisu ni Gdje Rusi, desno? Kazahstanci, desno tu. Kak je ovo put, be ovo Polako. na parking da skreće. Koji su vjeruju? Ne ti kurac. Nije li ti manual? A? Nije li ti manual kamion? U manual, nije? Nije. Kako? Pa zadržiš desni klik kao za Za brisač? da. Zadržiš ga, on ga u manual, a jednom ga klikneš, prebaci ga u A ekonomik, automatik ekonomik gdje prilazi 85.
Nema kada te moja da ga turaš sad. Brate, malo groziraš. Evo i tam kecu se, Turci. Tamo ti grad, eto tamo, te zgrade kude su. A ovdje je ovaj deo, to je malo glupo, ne sviđa mi, ja zato ne volim Tursku. Pa prvo uđeš u industrijsku zonu, fabrike, sve, i uđeš u grad, znači toliko su narod ko mravi rade, brate, nevjerojatno. Oni u jedan grad ima fabrike više nego mi u celu Srbiju, već čovjeku. I to kakve su naše fabrike igračkice, metar s metara, ovo je fabrike, brate, kod Polo Sinkovca. U sporu da ražeće vadimo, možda i nema, ali mislim da ima. O, koči, mnogo su visoki ražeći. Od metar i po, brate, ovdje su ti zajebani ražeći, moram mnogo polako da voziš. Uspori još, be! Dobro, već ustanem ispred. Znaš kakvi su katastrofa, metar i pol. Ne dao ti Bog, gle. To nije ništa, znaš kak imamo. Ovdje ne može tvoj kupe zakačio branik. Imamo pravo, pa ćemo gdje ćemo. Pušti navigaciju, klikni da se poveća prikaz. 600 metara te vodi, ja? 600 metara pravo. Na kruži tog pravo, pa da dođemo s gornje strane firme da vidimo da se parkiramo za to, ja. Gledaj, to šta je industrijska zona, katastrofa. Kajzer je tamo levo, ovo ti ulazni deo industrijska zona. Ovo granica, kod Niš. Pa i jebi ga ljudi rade. Crveno je. Stani. Za razliku od sve do sada. Ovaj sad prođe do tebe, gledaj sad. Koji? Ovaj. Će Aj, proći gas. crveno. Nek su pali do zelene bebe. Ovaj će prođe. Aj, pa upali se. Na žuto prođe. A prošlo bi na crveno, vi dobro zove to. Da, prošao bi on. Pravo. Dobro, gledam da ću mi glas. Ma ne davaj mi gaz. Tu garant ima naši, sigurno ima desetinu kamiona naši, možda jače. Ne zabavaj. Budave tovar. To je toliko Sutra će doći jedan kolega, mislim krenuo je do čas. Teško će ti. Krenuo je jedan Sam. kolega i 4 je M što vozi iz Leskovac. Teško. Polako ležeći, Aleksiću, mora malo da vodiš računa. Ne prikazuje ga se toliko ležeći, da ne... Nema ni znak za ove žeći, ni ništa. Nema ništa si. M ovako isprljani, ispotrošena ova boja. Nema da ti ti zapad. Ko lepa džami ljudi. Gledajte vi ovo. Svetli cela. Gledaj šta je lepo. Onda je stvarno lepo da se ovo. Ljudi, firma još mala, evo je. Evo je desno zgrade, ima tu ljudi. Pa to je novo naselje kao. A Kajzer je tamo, op. A već tako kad ga zabudeš do samo ono, znači govna mi sede. A ti vidi ležeći dođe neka pap. Ovo ti nisu pločke ko za kola. To je pločke 30.000 komplet. Diskovi 50.000 jedan. Jedan? Pa jok. Evo ga Moldavac. Stani tu. Kude, ovdje? Evo ga na. Ovdje hoćeš da stanemo? Ovo je Makedonac. Da. Montenegro. Crnogorac, be. Crnogorac. Pa da, ja pa Montenegro, Makedonac. To je tu stani ljudi, tu smo stigli na pločke, sad ću ja vidim cera stil. Čujem s ovog kolegu šta i kako i da ga preparkiram prvo. Evo Aleksi, preuzmi telefon da ga parkiram. Pošto vam od granjke ima da nas mudimo prikolicu. Malo da ispružim noje, koliko sam terao? Brate, trebao se priključio sa 3 sata, 4 sata. Dosta je od mene. Za do nas i do nas 4:20. A ja samo 4. Bojite tebe pička. A ovo, znaš, ovdje suš. Kako je dobro kad ispružiš noge, vate, posle vozenja. Munjan je sad šoferirao rikverc. A ti zagradiš ovog škola ima to je? Tu zbilje laju kurac. Znači nema da me nerviraš, znači spremam da spijem. Sprema, aj sad ti imao, brat. Koja da spremam? Prespa cel dan. Pa jebem te usta, ko me natera te povedem. Što slušam ove ože Vegi, Vegi. Jao, Sinan peva, dodevamo. Devamo, Sinan. Čuti? Ajmo Sinane. Ovamo Sinan. Evo ga. Ajde me daj demo. A ovamo desno Šaban. Jao. Pa daj demo! Mrtni staj krevet! Spremaš sad. Ja odmaram sad. Da be, kurac si mi prekrašujemo, bitno vodu si kilo popija i toliko. Jebote neradnika, spremaj. Neodgovoran si Aleksiću, mnogo brate. Što? Ajde daj mi. Em si neodgovoran, em kazne Boga nam napisaše, znači govna mi se vem. Dobro, to Tebi smešno brate, pa ja za to celu turu vozim. Čekava bi ovdje vikend, noćio bi ovdje. Da be čekao be, bolje čekam vikend nego tebe da odimo u kamion. Pušim paket 3 dnevno. Od stres. Nebo, od lepotu. Smešno. Ajde mi spremaj tu Majmo nudle. jedan na luski. I čuti. Ko te napravi takvog? Hoć kurac da mi viš.
da se uplašiš. Idealke, samo original, neću da gi reklamiram. Nema ništa, već sad si influencer, ništa od džabe. Sine, gledaj. 2 tanjira si mi dao. Čekaj, sad ću da... Ne, neće si pojmo još sine, gledaj. Mora sve lepo pomešam začini prvo, ne razumeš ime? Aha. Prvo sve će stavimo, ali, gledaj sad ovo. Pošto začin... Nemoj ljutin stavljaš. Ne, neću nija ljuti. Pošto začin s grudan, daj tu ga malo da se napeče. Da se peče. Da se nagreje na ovo, da se opusti ovaj... Ne bre vole! Pogledaj! Ti majmuna sa spoljne strane. Aha. Vidiš li? Da se nagreva. Zaključuj zemlju ovaj. Zaključao sam. Vidiš da se stopi, a još no ima keca. Na ovaj je gotova, još malo ga nagreje. A ovo je neka taktika, nisam znao za ovo. Mora se nagreje, nož. Kave mora se lepo sine nagreje da sve to istočimo. I onda kad mi sečemo ovo, gle sad. Dobar. Nema još jedna. Ima tu, evo, gle. Sad prvo oko mučkaš, da sos ovaj dole što se zalepio da se promučka u kesice. Znači, promandaš lepo ko kondom kad ga cepiš, uvatiš ovako i ovako. Ej, drži, ovako, to je to, viš, to je pošlo, to je odrađeno full. I cejiš sve, svaku kapu što onim mnogo paturama, ajde, sve što može, sediš, tako, ubaciš. Ovdje ide sos čili, nećemo, pošto ne može se lepo raspodele pa ljuto mnogo. To je čili taj manji. Piletina, lepo ravnomjerno stavimo, mešamo 2 puta. No ti si čili stavio ove. Jebote čili. Mešamo lepo da se skvasne. Čego su Borići ti bude mešanje. Drži si jednu ruku, jebem te. Držimo i turimo ovo i još jedan preliv. A koliko ja znam Već je ovo manje čili, logično da će manje bude čili. Pa što si stavio čili? I baci piletinu. Ti ga nabijem usta, jebem te glupog te jebem. Čili je manje! To je čili! Pa ti si manje bio si pao malo. Da be, mozak ti malo. Tebi ako je mali, meni nije. Molim te. Pitombe, 22 cm, glava kiju mladoga zeta. Pozdrav za Pingvina, nek dođe da mu objasnim neke stvari za ono što ne pominju u tvoj klip. Distrek uskoro. Distrek uskoro na Pingvina za onaj vlačinke kveliš ono od polni organ. Da mu ja ne znam neke stvari. Izazivim ga na meč dvoboj. Na boks meča. Da boks meč, da tovarimo prikolicu drva. Koja preda tovari, dobija 100 evra. Nije mi drugi način, nego drugi način će izgubiti. Gotovo. Gledamo lude godine. Munja pere suđovi. Će bude neki kurac od njega. Treba me ne zapekne. Sad. Da si ga dobro napravio, Aleksandre. Imaš dobre taktike za spremanje, iskreno pokupio sam neki Možda nisi probao u život. Ajde kaži. Da li si nekad bolje probao? Spajki ti nabijem! Ne deri se. Marija nema vremena za ludinu. Dobro je. Škola, engleski klavir, Dobro. Nisu mnogo vuče, nisu ladne beke, nisu mnogo sočne. Znači, baš tako. Sasvim lepo. Omladina ima i previše slobodno shvatanje. Tim se moramo Dovoljno pametno. Uz lude godine i čekanje na utovar. Dobra, Full excellence. par excellence bi se kaže, ne full excellence. Pa ovo je full, a par nije par. Specialitet aka munja. Ljudi, ja idem gore da spijem. Munja je dole. Može samo dole da mi se sagne. Završena smena za danaske. Vidimo se sutra na utovar pa pičenje prema Granjcu. Sve najbolje i srećno Nove godine, pozdrav.